Nikola, ty dolazi. A bok Nikola. E, Buras dolazi. Nikola! Nisi bio na predavanju. Ma ja sam ti to sve izvukao u skripte. Možda se možemo i naći kod mene pa da prepišeš to kod mene. E, gle, Nikola ti je prošao. Gle, tu je. A, zaključila sam da ipak loser i da mi to ne treba u životu. Treba ti ravnalo. Izvoli, imam ja. Jesi žedan, gladan? Možemo na piće zajedno, ja častim. Ideš do WC-a, a jel ti treba pomoć možda? Joj, gle, Nikola, on je tak zgodan. Jel ti miš da bi njemu smetalo što imam dečka?